Zdravo, moje ime je Ivana. Ovom epizodom ćemo malo odstupiti od glavne teme ovog modula. Pričat ću vam o kreditima. Logičnije je da vam o njima pričam prilikom lekcije o obezbeđivanju osnovnih ili dodatnih sredstava za razvoj vaše poslovne ideje, ali krediti su pravna obaveza i zato ćemo im i ovde posvetiti pažnju. Kredit je određeni novčani iznos koji je banka ustupila na korišćenje preduzetniku na određeno vreme pod određenim uslovima i uz plaćanje naknade, kamate kao cene korišćenja tih sredstava. Krediti mogu biti nenamenski ili gotovinski, takozvani cash krediti, ili namenski kao što su potrošački, stambeni ili za obratna sredstva. Kreditnim poslovima, odnosno kreditiranjem pravnih lica, mogu se baviti samo banke koje su dobile dozvolu za rad Narodne banke Srbije. Posle odluke da su vam potrebna dodatna sredstva u vidu kredita, trebalo bi da prikupite informacije o uslovima odobravanja kredita od više banaka i procenite koja banka vam pruža najpovoljnije uslove shodno vašem sadašnjem i budućem finansijskom stanju. Krediti pokreću savremenu ekonomiju i oni nisu nužno loša opcija. Bitno je da prilikom odluke da aplicirate za kreditna sredstva, taj novac iskoristite kao investiciju koja će zaraditi novac vama i omogućiti vam da sredstva sa kamatom vratite banci. Posledice nevraćanja kredita mogu ugroziti ceo vaš dalji poslovni put kao preduzetnika. Drugim rečima, novac od kredita morate trošiti jako disciplinovano, jer ste u pravnoj obavezi da vratite ta sredstva.